Danas imamo 10 minuta da vidimo ko će napraviti bolju poluotvorenu kućicu na drvetu u Minecraftu. Tako je, braćo moje, dobro ste me čuli, dobrodošli svi u novi ludi izazov ImpeJazz. Kako je, šta ima, jes dobar? O, Jazz, jes dobar, ja spreman, a? Ja spreman, lajkujte video, ljudi, odi vam, dođi vamo, Impe, bolan, bolan. Znači, ljudi, vi ćete na kraju ovog videa dole u komentarima da glasate koja je kućica bolja, da li moja ili Impetova, i bukvalno onaj koji bude imao najviše glasova, vidiš ovdje šta piše ovdje lijevo. Dobija nagradu. Tako je, vidi nagradi. Wow. Ljudi, moji, gotiva, luksuz i to. Nagrada. Pa je normalno. Pored tog piše, ostavite like, tako da ostavite like, nemojte se zezat. Ovdje piše lijevo Šone, desno Impe, pa Impe, da me reci, jesi li spreman onda? Vidi, halo, ja sam spreman, hoćeš da kažem Siri da ovaj, ona krene, a? Rec ti njoj, nek upali timer, sve, razumiješ, nek se zagrije, jer mi, hey, smo, mi smo ready. Set a timer for a 10 minutes, please. 18 minutes. Ne, 18 start minutes. Ma ona ne zna ništa, ma budaletno. 10 minutes. Starting now. To je to. Idemo, ludlo mozga. Nastaje 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Možemo krenuti. I jao, ne možemo. 8, 9, 10, dobro, valjda će ovako da bude, ma šuti, možemo baš to da ne možemo, abu, da li je čovjeka. Ljudi, uglavnom, ovo će da bude jako napeto, kod Impeta smo već ovaj gradili ova čuda, međutim, ovo sad malo poluotvorene kućice, razumiješ, ono baš bile zatvorene kućice na drvetu, tako da, sad ćemo da vidimo šta i kako, mislim, čuj, zatvorene, šta ja pričam, kako ja glupost pričam. Ma ništa ne govori, brat, 1, 2, 3, 4, dobro, stairs, idemo ovako, jedan tu, trap i jedan ovdje, dobro, trebaju mi slebovi, znači, ljudi moji, vjerujte mi, ovo će da bude malo napeto, a pomalo i našesto i malo tako dalje, napeto, i ja tako preko bolje, pa možda, možda Impe, sve zavisi, buraz. Okay. Ovo je ovdje urađeno, Impe, treba mi stairs. Znači, inače, imamo ovaj zid, pogledajte zida kako je brutalno, Impe, pa ti nisi normalno, pa kad prije toliko napravi, čovječe, sluti. Čuj, kad prije, pa sam krenuo, čuj, te krenuo, balam, pa čuj, kako te krenuo, jan, ljudi moji, ništa, idemo, 2, 3, 2, 3, moramo ozbiljnije da se bacim na ovo. Moramo, moramo, skoncentriš se, buraz, dobro, zato što vjerovatno ćeš pobijeti, a možda i nećeš, sve zavisi. Pa tako ćemo, a? Idemo lagano, pa vidjet ćemo, brate, u stvari, do ljudi je, brate moj, do ljudi je, okej, ovo trebalo da bude neka kao ta platforma za kućicu, onda idemo možda, pa sad ne znam koliko, ajde ovako ćemo, znači, možda odavde da ide krov. Joj, Impek, na šta će ovo da liči, buraz? Kako ti napreduješ? Jel ti gradiš isto koji u svom videu na onaj fazon, jel malo drugačije? Ne, drugačije. Treba mi leaves, okej, znači, iskreno, brate, ja mislim da dobro napredujem za sad. Znači, sad trebamo najgore ovo lišće, brate, znači, kad ide ovo custom lišće, uvijek se malo tu zbunim, ali dobro, ljudi moji, šta je tu, je tako, je kako je, znači, kako ispadne, ovaj, bože moj, šta da se radi. Ma tako, nema potrebe, šta, vidjet ćemo koji bolji, lokšno, ja bit ću ja bolji, ali ne. Ma ko će mi bolji, ja ću mi bolji, majmone, jem, bitno je učestovat, ljudi moji, inače, dosta je lakše da se gradi, ovaj, nije sad da se izločim, razumiješ, ali dosta je lakše da se gradi kad ne snimaš, jer je veći pritisak, veći pritisak, ovo ono, joj, Impe, ovo ako liči na drvo, znači, bit će bomba. Auuu, ljudi moji, ljudski, braćo moji. Mogu vidjeti šta radiš, a? Pa možeš, to, pa vidiš zida koliki. O, Impe, kod tebe kuće već preko zida odšla. Ma nije kod mene kuća, pa ko je brate, prvo što? Ti gradiš Eiffelov toranj, izgleda. A šut, ne znam, nije, ali moram, već sam krenuo, tako da ne jao, mogu sad. Jao, ljudi, dobro, da vidimo sad ovo ovako, hop, okej. Okay, pa dobro izgleda, iskreno, ljudi, nije loše. Trap door, može, a što ne mogli, idemo lagano. Znaš da sam uvijek ono bio da to lijepo izgleda svana. Ja, ma ja unutra uvijek sti, znači, preskaku, ali ovdje se sve boduje, znači, bukvalno, znači, ako imaš interijer, to ti je veći plus, tako da, koji sad da uzmem zid, ljudi moji. Wall, možda, joj, ne znam, stvarno, čekaj, probat ćemo stone brick, ili možda čak, ovaj, kao od običnog brika, bolji obični brick, malo da razbije ovu crnilo, razumiješ, ovdje kontrast neki, čuj, kontrast, lupam, gluposti, ne veze, sad mi treba gate. Koliko imamo vremena, Impe? Pa tek smo krenuli. Ooooo, 6 minuta i 30 sekundi još. Još, samo, lažiš, brate. O, ja sam mislio tek krenuo. O, brate moj, pa šta je ovo, kad proleti vrijeme? Znači, kad proleti vrijeme, samo mi to objasni. Ne vezi, idemo lagano, ljudi moji, opušteno, smireno, oslobođeno. Iskreno, mislim da nikad nisam bolje krenuo.
Ovaj, idemo uzeti ovo čudo, lagano. Vidi ovo, vidi ovo, halo. Hop, i evo, bravo, evo problema, a možda kako i nije. Sada možda vidimo. I nije, hop, ovako. Ja samo nadam da će ovo na nešto da liči. Znači, pazi, bitno je da imaš platformu i da je funkcionalno, razumiješ? Znači, tako da možeš je da preživiš. Ovo je ta kao neka, pa šta ja znam kako bi ovo nazvao. E, to je to, manje više, ovo izgleda ovako za sad, okej. Okay. Znači, stvarno, ja sam zadovoljan, šta ti lupaš, Vajmpe, halo? Ma lupam, lišće postavljam, žuti. Mogu bi ovdje ovo postaviti, znači, lagano. Žuri, žuriš, ja breku, a? Žurim, ja što ne... Ljudi moji, ako ne bude ovaj video imao 10.000 lajkova, ne znam koji će, i slušajte, obavezno pišite šta još želite, znači, u čemu još želite, ovaj, da se takmičimo, mislim, ono, u građenju, ali tipa pišite ideje, na primjer, kuća ispod vode i tako, e, pa eto ideje, može tako, pa može, eto, to ćemo da snimimo, znači, definitivno. No, a vi ljudi moji, ako imate još neke ideje, slobodno predložite dole u komentarima bez ikakvih problema. E sad idemo ovako, znači crafting table, idemo ovdje pesnicu da stavimo, već je ovo, znači otprilike to mislim, ono, šta je tu je, barrel može jedan, dobro, može, šta ću ovdje da stavim, buraz? Dobro, kako se zove ono, za mape? Ovako. Jel, impe? Item frame misliš, ja? Ne, može i item frame, dobro si, može i item frame ćemo da stavimo ovdje i uzet ćemo kao neku hranu, evo može ovu, znači čekaj, samo da okrenim na ovu stranu, okej, možda i ne, čekaj, vidiš ti na čemu ja gubim vrijeme džaba, znači vrijeme džaba gubim, ljudi samo moji, gubi, čest mi treba, čest, bez česta ništa, i okej, mogu bi ovdje možda ovaj katar da stavim, znači eto, čisto reda radi, impe, djelmično ja sam ovdje već ovo završio. Bogat. Pa eto, mislim ono, završio, valjda sam, ne znam, sad dekoriše malo, razumiješ, treba dekoracije dosta. Jer nije teško da se napravi, kućica jednostavna je onako simple, što bi se reklo, ali opet ono šta ja znam, brate moj, sad mi treba, šta mi treba, mogu bi ovdje malo ljudi moji ukrasiti, uzmi ovo, uzmi, bravo, znači ajmo lagano, i evo pa treba voda da se postavi. Znači kako ti ide, kako ti ide? Koliko još vremena imamo, što ne, još 4 minute imamo. 4 minute, molim, a ovo brate. 4. Dobro, ja sam napravio glavno, ljudi, to je najvažnije, znači ja to je najvažnije. Ja nisam, što je najgore. Imam, znači bukvalno, ajde kažemo interijer, znači opet kažem, poluotvoren tip kuće, ovaj tema, tako da ono lagano, treba mi isto lišće malo od ozgu, jer kao palo je tu po podu, znači taj neki fazončić. Pa i ovamo ćemo isto da stavimo. Dobar, uzet ćemo također fence, znači fence ćemo da uzmemo odavde, bravo, deti padni koji put, znači poredat ćemo ajde, ovamo. Ajde, reda, impe. Šta je, kako se zove, torch, dobar, i to ćemo plavi torčeve da stavimo, znači onako malo da razbije ovo sve, i treba mi, brate moj, šta mi još treba, mogao bi još malo put da proširim. I dobro, trapdoor, bravo, hvala ti brat. Hvala, trapdoor, koji ćemo, ajde, ovaj ćemo trapdoor ovdje da stavimo, čisto da ne bude isti. Mada vidiš, ovdje sam možda mogao malo to bolje, ajde, ostavit ćemo ovako kao otvoreno. Znači da je otvoreno non stop. Šta mi još treba? I evo, imam ideju. Ovo ne može. Imam ideju. Šta ne može? Kako se zove, impe, aha. Ja kucam, znači, brate moj, dobro, ovo će ljudi da vidje šta je, treba mi bon, okej, to Rocky, bravo ti ga, bravo, znači on tu kao sjedi i odmara, šta mi još treba, buraz, ne znam šta mi još treba, impe, halo, šta može ja button? Znam šta ti treba, meni treba, svašta mi, treba mi vremena. Može button, koliko imamo kad smo kod vremena? Ja. Imamo još, brate, 2 minute. Zar je već toliko, brate, prošlo? Ja, već. Iskreno, ja sam zadovoljan, ajmo još ovo da bunamo okolo, znači sredio sam i ovdje ovo, ajde kažemo, dvorište. Mislim dvorište, ne znam kako bi ovo nazvao. Čuj, kućica na drve, to ima dvorište, ali dobro, šta ima vezi? E, lijepo izgleda, ma lijepo ja. Ovo kod mene izgleda, bez sezanja, brate. Ovo je bomba, ma ovo je bomba, ljudi moji. E sad šta bi još mogao da stavim, možda sugar cane, možda to ne bilo loše, ali ne mogu ovdje nigdje da stavim, to je problem. Znači jedino na ovom ovdje bloku, pa da uzmem ovo ovako i sad ćemo da uzmemo sugar cane. Ok, da vidim ja samo prilike, šta ti ra... impe, pa ti tašno nisi normalno. Pa jel ti tašno, jel ti polu otvorena, kuća ili je zatvorena?
Šuti. Oj, Buras, ti si tu napravio, znači stvarno, ovo je onaj krivi toljan u pizi iz pizi, molim. Dobro. Šta ti je bakonj, ne znam, lupam gluposti, Buras, pusti me na mir, ba. Pusti me na mir, da li da ovako postavim ljudi moji još sa strana ovi kao malo detalje, kao nekima. Dobro, znači stvarno lijepo izgleda kuća, ja sam zadovoljan, šta mogu gore da uradim? Pa znam, brate. Jao, Impe, bitno je da neko, znači, živi tu da bude, ma ovo bomba izgleda, ma ljudi moji. Bitno je da neko živi. Pa mislim da živi, da može da živi, razumiješ. Znači, evo, bukvalno ja sam napravio nekom ovu kućicu, a taj neko je seljak. Znači, evo ga, već si zaposlio, on radi izgleda. A, jes, vrijedan čovjek, ne, šta? Okej, okay, šta bi lantern, još mogu? Lantern mi treba. Treba mi. Bravo, i meni treba. Ej, ne, ja sam već postavio, to si ti vidio od mene, ba. Ne, već si postavio, nisam ništa vidio. Jesi, jesi vidio, brate. Ne, ne. Ništa, ti, mogu bi ljulj da napravim, ali iskreno, bojim se da neću stići, da neću imat kad. Čekaj. Sign, ajde, ovdje ćemo kućica na drvetu, dobro. Eto, ja sam i napisao kao, ako slučajno neko ne zna, da sad zna, razumiješ. I mogu bi možda torčeve ovdje gore da... O, što ne? Ja, Impe, vrijeme isteklo. Ja, isteklo vrijeme, a nisam... Aj, ne, au, Buraz, aj, dođi prvo do mene, dođi prvo do mene. Kako je, nažalost, da vidimo. Dođi prvo do mene, znači, gledaj ovo, Buraz, a? Pa dobro je, mogu ja tebi reći. Iskreno, vidi. Fino izgleda. Vidi ovo, ima i seljak, ima brate, no, ima tu izgleda, i ovaj Cuko, mislim Vuk je, ali je Cuko, zašto mi zovemo Vuka Cukom? I ja ne znam, stvarno. Još ne, ja kucam dog, lijepo, znači vidiš tu sam se potrudio, malo ukrasio ove detalje, okolinu i tako dalje. Ajde, da vidi ovog. A? Bomba. Jel izgleda dobro? Šta je ba ovo im? Pa kako se uđe u kuću? Pa vidi, jedino u kreativu, jel? Ma stani ba, trebu ja da leder stavim, ali ne može onaj visjeći leder. Olimpe, halo, nije tema ko će napravi bolje drvo nek bolju kućicu. Znači ti uvijek... Pa dobra je kućica, šta hoće? Pa dobra kućica, možeš prespavat, ali ne možeš ući u nju, to je problem. Pa dobro, mislim. Dobro ljudi, evo vidite i sami, on je malo odšao van teme, mislim, ono, više se oko drveta potrudio nego oko same kućice, a tako da... A ovdje sve izgleda lijepo, brate. Pa, ali nemamo mi toliko vremena, Buraz, razumiješ? A znam, vidi, da je bilo jedno 20 minuta, ovo bi bilo idealno, mogu ja. Pa da je bilo 20 minuta, možda i bi bilo idealno, ali iskreno, znači, što se kućice tiče, dobro je, mislim, ono, više se potrudio oko ovog nekog vanjskog izgleda. A drvo izgleda brutalno, jel? Ne, drvo ti pobjedio, ali pošto tak mislimo koji se napravi bolju kućicu funkcionalno, znači u tom slučaju, ne znam, ljudi nek odluče. To je iskreno funkcionalnija, a je tvoja, moje... Ali vidi, jednostavnija je za napravi, trebao si ti nešto ići na jednostavniji fazon, pošto imamo 10 minuta. Pa šta ja znam, ja uvijek, hajde, znaš ti, mene uvijek nešto komplikuje. Ma ja uvijek nešto komplikuje. Uglavnom, ljudi moji, to je to, nadam se iskreno da ste vi uživali u ovom videu, ako jeste, like, share, subscribe, posjetite obavezno Impeto kanal, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Boy.